Haški tribunal daje obavezujuće presude. A ja ne vidim zašto se onda ljudi u Srbiji, vlast u Srbiji, toliko trzana. Ni meni nije jasno. Pa stvari jednostavne. Zbog toga što čitava priča o ovakvom poretku stvari je priča o tome na kojoj opstaje ova i ovakva kleptokratska vlast. E, bravo, možda je zbog toga, možda je ovo mutna voda međunarodne zajednice da bi Vučić ispao heroj baš pred izbore, sredinom maja, dve nedelje pred izbore. Hoćemo govoriti o rezoluciji da će Vučić biti Srbija, se saginjati neće. Vidjet ćete kako ćemo mi pomutiti vodu i NATO zemljama i tako dalje. A zapravo je to vazduh, ništa. Ničega nema, osim toga da će Vučić ispati nacionalni heroj. Vrlo je kompleksna vaša konstrukcija, tako da nisam do kraja ispratio. Mm-hmm. Ali ono što je sasvim sigurno, u toj rezoluciji piše da zemlje potpisnice se obavezuju da će uvesti u školske programe genocid u Srebrenici i da će se sankcionisati negiranje genocida. Uh-huh. I da će se 11. jun obeležavati kao dan borbe protiv genocida. U tom smislu se nigde ne spominju ni Srbija, ni srpski narod, niti bilo šta tako. Uh-huh. To je suština cele priče. Čitav taj otpor prema toj rezoluciji u stvari govori o tome da, kao što sam rekao ranije, čitava zemlja je konstruisana na lažima, na mitomaniji, na svemu tom. I onog momenta kada se pokaže da to nije tako, da nije do kraja tako, da se ne može, kako kaže stara indijska poslovica, ko svoja nedela pravda tuđima, umiva se blatom. Niko ne ni podaštava genocid. Nažalost, ne može da se zove genocid zbog toga što je genocid, ponovit ću, 1948. godine definisan kao genocid. Međutim, faktički genocid koji je napravila nezavisna država Hrvatska na svojoj teritoriji. Niko ne može da ni podaštava takve stvari, to nije uopšte pitanje. Međutim, ovo sada se dogodilo u posleratnoj Evropi. Kada je 1945. godine porazom fašizma se naivno smatralo da je sa nekim metodama i nekim stvarima završeno. Nije završeno i u tom svetlu je pitanje opstanka i severoistočne Bosne i Hercegovine, koja u Daytonskom sporazumu se referira kao Republika Srpska, ovakvim načinom vođenja politike, umjesto da Republika Srpska bude ta koja će insistirati da se to donese, da bi napravila distinkciju od ratnih zločinaca osuđenih za genocid. Imali ste državnu komisiju u utvrđivanju žrtava, ja mislim da je to Republika Srpska odradila, gde se konstatovalo, ne znam koliko, 8000 i nešto žrtava popisano. Je li se Republika Srpska ogradila od Ratka Mladića i Radovana Karadžića ili daje ime školama i studentskim domovima po istinu? Pa daje, pa povuče. Pa, znate i sami kako se zove to kad neko daje pa povuče. Mislim, ne biva to.